Univerzitetski klinički centar Kragujevac je u poslednjih 6 meseci dobio opremu vrednu 5 miliona evra, dok je za kompletno opremanje neonatologije i patologije i nabavku 2 aparata za neurohirurgiju planirano oko 1 milijardu dinara. Cilj je podizanje kvaliteta zdravstvene zaštite koju u ovoj ustanovi dobija oko 2 miliona građana. Na kraju COVID-a ostaje veliki broj aparata tipa respiratora, high flow ventilatora, pacijent monitora. Mi smo to rešili tako da smo sve te aparate preusmerili. Na svim velikim klinikama smo doveli centralne gasove, odnosno kiseonik i ostale potrebne gasove i praktično sve velike klinike smo sa postojećim aparatima opremili kao poluintenzivne nege, čime smo smanjili broj dana potrebnih za lečenje pacijenata u jedinicama intenzivnog lečenja. Opremanje svih jedinica Kragujevačkog univerzitetskog kliničkog centra biće nastavljeno, a nabavka opreme finansiraće se iz različitih izvora. Krajem naredne godine trebalo bi da počne realizacija jedne od najznačajnijih investicija, a to je izgradnja novog UKC-a. Što se tiče dečije klinike, ona će morati da bude potpuno nova. Gradit će se na mesto sadašnje, gde je jednostavno statika takva da mora da se ruši. Međutim, ni u što boljem slučaju nije ni fizikalna terapija, koja zaista zbrinjava skoro 2 miliona ljudi na ovim prostorima. Videla sam puno dece, hodnici su uski, zgrada tone, tako da moramo ubaciti projekat za fizikalnu medicinu. Naravno, pošto ste vi tercijarni centar, dečija klinika mora imati sve što je potrebno za decu do 16 godina. Univerzitetski klinički centar je u razvojnom smislu jedna od najvažnijih ustanova za grad Kragujevac, rekao je ovom prilikom gradonačelnik Nikola Dašić i izrazio zahvalnost Ministarstvu zdravlja i svima koji doprinose modernizaciji ove zdravstvene ustanove. Ali bi iskoristio priliku da se zahvalim, evo, mogu slobodno kažem i u direktorovo ime i prema svim onim donatorima kojih je zaista mnogo, koji su u prethodnom periodu i rekonstruisali prostorije upravo u ovom kliničkom centru, ali i nabavljali mnogo opremu. To su zaista divni ljudi koji su neki svoj novac prikupili i angažovali u jedan društveno koristan posao. Nakon zanavljanja opreme ostaje otvoreno pitanje nedostatka zdravstvenih radnika, iako ova zdravstvena ustanova, kako je rečeno, premašuje kadrovski plan Ministarstva zdravlja.